Stari put Čačak-Kraljevo na kom se desio udes jedna je od kritičnijih tačaka, jer na toj deonici neretko dolazi do saobraćajnih nezgoda. Meštani navode da je uzrok najčešće neprilagođena brzina, uslovima na putu. Na starom putu Čačak-Kraljevo u selu Zablaće došlo je do saobraćajne nezgode kada su se sudarili jedno putničko i jedno teretno vozilo. U ovom udesu teško je povređen mladić star 24 godine. On je hospitalizovan u opštoj bolnici u Čačku. Pacijent je primljen na odeljenje intenzivne nege sa teškim telesnim povredama. Zadobio je povredu glave, grudnog koša i butne kosti. Stari put Čačak-Kraljevo na kom se desi udes jedna je od kritičnijih tačaka, jer na toj deonici neretko dolazi do saobraćajnih nezgoda. Meštani navode da je uzrok najčešće neprilagođena brzina uslovima na putu.